Zbog loših vremenskih prilika, srpske pčelare od 2014. godine prati neka loša sreća kada je reč o proizvodnji meda. Pitali smo vas šta mislite, hoćemo li ove godine imati dovoljno meda? Evo šta kažete. Da li ćemo imati dovoljno meda ove godine? Pa nećemo baš. Ovo vreme ovako puno je pčela nastradalo. Puno, baš oko mene tamo puno pčela nastradalo. Slabo ćemo imati meda. Cenim da ćemo imati. Šta vi mislite? Isto cenim da će imati. Ne verujem da bilo ko od nas razmišlja o medu. Pa biće. Uvek je bilo i biće. Tako da u ovoj Srbiji svega ima, samo ne zna da se koristi. Hoćemo. Mislim da hoće. Da li ćemo imati dovoljno meda ove godine? Ne. Pa evo, znate koji je bio mraz. Strašno je bilo. Nemamo ni voća, ne med. Stvarno. Pa sigurno da je vreme loše uticalo. Kažu da je bio i mraz i bio je sad skoro i grad. Pčele ne mogu. One idu po ovakvom lepo. Mislim da nećemo. Da li ćemo imati dovoljno meda ove godine? Šta mislite? Pretpostavljam da hoće. Da li ćemo imati dovoljno meda ove godine? Šta mislite? Ja mislim da da, zato što je bagram jako lepo cveto, a nadam se da će sad i livade i bit će i livatskog i bagramovog meda. Hvala vam puno. Šta vi mislite? Da li će biti dovoljno meda ove godine? Hoće. Da li ćemo imati dovoljno meda ove godine? Šta mislite? Pa, bagrem je lepo rodio, ali nisam siguran, video sam puno roda bilo, verovatno bolje nego prošle godine. Da. Hvala vam puno. Mraz, sneg, hladno vreme, kiša i grad koje smo imali proteklih meseci ostavili su ne samo traga na voću, nego i na ostalim biljkama. Sezona bagremovog meda završena, kakav je prinos i hoćemo li imati dovoljno meda ove godine? Tema koju ćemo sada razgovarati sa doktorom Rodoljubom Živadinovićem. On je predsednik Saveza pčelarskih organizacija Srbije. Sa Slobodanom Čumićem, on je zamenik predsednika Društva pčelara Beograd i sa Goranom Gavrilovićem, on je iz udruženja pčelara Nukleos iz Valjeva. Dobro jutro i dobrodošli. Kakav je prinos bagremovog meda na području Beograda? Kakva je situacija? Nažalost, mi vaše gledalce, odnosno naše gledalce, ne možemo obradovati i ove godine prinosom bagremovog meda, pogotovo u okolini Beograda, zato što je bagrem izmrzao, znači pojavio se veoma rano, rano je cvetao, a niske temperature i naravno, kiše i ove oluje koje su bile... Ma da, i grad i sve ostalo. Sve je to znatno uticalo, tako da su prinosi veoma mali. Možda 3-4 kilograma po košici. Samo? Samo. I onda će biti cena koja? Pa znate i sami da na Tašmajdanskom sajmu se uglavnom određuje cena meda, u zavisnosti od kakva će biti ponuda i potražnja. Cena meda će sigurno ići na gore zbog toga što su veliki troškovi selidbi, mali prinosi i pčelarstvo je postalo jedna izuzetno rizična delatnost, tako da... A tamo u vašem kraju, u Valjevu i okolini, da li istina da su počeli da se sele pčelari na više lokacije, pa ste imali onda više paša, ako se to tako kaže, da bi povećali prinose nekako? Pa da, selidba košnica je nama pčelarima od velikog značaja, pogotovo stacionalno pčelarenje je više ljubav nego pčelarenje. Baš smo malo razgovarali ja i doktor. Situacija je sasvim slična svugde, pa tako i u Valjevu. Ja imam jedan savjet za pčelare, znači da isuviše je veliki rizik gledati na bagrem kao glavnu pašu, jer bagrem to de facto više nije. Razlog po meni je mikroklimatske prirode. Imamo porast prosečne globalne temperature za 1 stepen i imamo veća velika isparavanja. Pa mi pčelari u maju više nemamo one majske pljuskove, nego imamo majske poplave. Takva je bila i 2014. i 2016. i ova 2017. Malo manje kišovita. Međutim, imali smo 15 dana pred samo cvetanje bagrema u valjevskim selima temperaturu od minus 3 do minus 6 stepena i 15 cm snega. Bagrem je promrzao u lukama, u neosunčanim područjima i prinosi su i više nego prepolovljeni i mnogo manji nego očekivani. I vi ćete nam reći kakva je situacija što se tiče vašeg gledišta, ali nam prvo pojasnite razliku između ove dve tegle.
osim toga što je jedna veća, jedna manja, kako se to kaže, što se malo razlikuje, boje deluju potpuno isto, ali... Kao što ste čuli od prethodnika, mi od posljednje 4 godine, od 2 godine nismo imali uopšte meda. Ovaj med koji ovde vidite je bagremov med iz 2015. godine. A ovo je iz 2015. to je ovo? Da, to je med iz 2015. 2016. ga nije bilo, kao što znate. Da. Ove godine, kao što vidite, vrlo malo, a ovo ovde je... Iz koje ove godine? Ovaj ne znamo iz koje godine, ali nije, nažalost, iz košnice. To je čist falsifikat koji se, nažalost, i dalje nalazi po našim prodavnicama. Doduše manje nego ranije, jer je vlada Srbije izašla nama u susret i formirala jedan operativni štab koji se bori protiv falsifikata. Dosta je uspeha postignuto i u narednoj nedelji se otprilike očekuje i konferencija za štampu da se to objavi. Bićete frapirani rezultatima. Pa ja ne mogu danas sve to da vam kažem. Sačekajmo konferenciju za štampu, ali zaista rezultati su katastrofalni, jer su otkriveno je više firmi koje su, recimo, lažno otkupljivali med. Znači, nađu nekog čara koji o tome ne zna ništa, potpišu ga da je on predao med na otkup, a zapravo nije, da je preuzeo novac, a zapravo nije, i onda, naravno, kupe džak šećera, ili tako, ili, to je, da ne kažem, šlepere šećera i naprave... To je kriminal. To je čist kriminal, to su krivična dela i falsifikovanja dokumentacije i lažnog potpisa i to će već nadležni da utvrde, podnete su prijave, pa čekamo rezultat. Kao što vidite, to je med koji u sebi sadrži negde, zavisno od analize, od 15 do 25% sakaroze, što je najbolji dokaz da nije video pčelu. Ako uporedimo ove dve tegne, možda se napravi nekakva razlika u smislu koliko je koji providan. Može da bude i sve tri od tog, da budemo jasni. Ako ostavite ovako samo jednu ovu teglu, jer mogu da... Probajte da pomirišete, da probate, da vidite da li ima bilo kakav ukus ili aromu meda. Nećete je otkriti. Zašto? Zato što? Zato što nije video pčelu. Pa da, nema neki miris, ali ima taj oblik, vidite, on izgleda isto kao med. Lajcima da, nama pčelima ne. A vama stvarno on izgleda kao med? Posebno ne radnicima u laboratorijama koji to sve analiziraju i... Mi smo imali prilike da čujemo sve i svašta ovih dana. Od čega se ovo pravi? Od čistog šećera, uglavnom. Ili od glukozno-fruktoznog sirupa, mada je ta metoda, koliko mi vidimo po analizama, uglavnom napuštena od strane falsifikatora, pa su prešli na čist šećer, odgovarajuće kiseline, vodu i tako dalje. Ko zna šta sve dodaje, mi ne znamo. Ali onda je lako, vidite ogromnu razliku. Ovaj miriše na... Otvorite i njega slobodno. A dobro, ali... Miriše? Pa naravno. A ovaj ne miriše. Da li tako, da li je to osnovna razlika? Da li ima ovih falsifikovanih, ovog falsifikovanih... Imate različitih falsifikata. Miriše. Da, od onih jednostavnih do onih savršenijih. Savršeniji su oni gde se dodaju odgovarajuće arome i tako dalje. Zaista je teška borba i nas i potrošača da se izborimo protiv te pojave. Jednostavno, inspekcije moraju konstantno da rade na tome. Ne može to biti jednokratna akcija da bi falsifikatori konačno shvatili da više ne mogu time da se bave u Srbiji. Mi jeste da imamo loše godine, ali to je upravo prilika falsifikatorima da se pojave na tržištu i da plasiraju, nazovimo ga medom, uputite nas našim potrošačima. Mi ne znamo ništa o medu. Kako da prepoznamo, očigledno tvrdite da ima falsifikata na tržištu? Nažalost, jedini pravi način pouzdani jeste laboratorijska analiza. Recimo, kupite med, odnesite... Evo vam proste preporuke. Med na akciji. Kupite taj med na akciji, odnesite jednu malu bočicu, jednu kutijicu, kako god, na analizu i tražite samo da pregledaju na saharozu. Saharoza u ovom bagremovom medu ne može biti više od procena 2-3. Doktore, niko nema vremena kada kupite neki proizvod. Ali vi imate proizvodjača. Mi ne možemo da nosimo proizvode koje kupimo na analizu. Ne, pa vrlo je prosto. Znači, vi možete da prijavite sumnju, pa će inspekcija to da uradi. Ali ako želite vi lično da proverite proizvodjača, bio on pčelar, pazite, mi ne želimo kukolju u našem žitu. Znači, želimo da se borimo protiv svih falsifikatora, čak i onih među nama. Znači, uzmete med, odnesite ga na analizu. Ako vidite da saharoza prelazi 10%, to nije videlo pčelu, budite sigurni. Razumete, jednostavno to je nemoguće. Koliko ima saharoze u ovom bagremovom? 1%, 2% u nekim godinama, može i maksimalno do 10%, ako je bila neka enormno brza paša kao što je bagremova, to je moguće. Ali za sve druge slučaje, za sve druge vrste meda, ni jedan med ne sme da ima ni u nekom slučaju preko 10%. A obično ima 1-2%. Znači, ovaj falsifikat je samo šećer? Tu je, konkretno u toj tegli je 25% saharoze.
20. Znači, nije on svojim postupkom razgradnje saharoze, tehnološkim postupkom, uspio da je razgradi ispod 25%. O kojim količinama, samo nam to još, molim vas, recite, govorimo kada se radi o falsifikovanom medu? Da li su to sporadični slučajevi, pa se radi o desetinama kilograma, ili se radi o tonama, ili o desetinama tona, ili o stotina tona? Mi smo procenjivali da najmanje 1000 tona se na tržištu Srbije proda neispravnog meda. Međutim, nakon svih ovih analiza, nakon rada operativnog štaba vlade Srbije, nakon uvida u analize, mogu da vam kažem da smo mi debelo potcenili tu količinu i da je ona mnogo veća.